frajere. Tu je devo, ja. Ajde, njega je zbavljena, ajde. Ja sam davno. Stop, Gloria! Ujebote, kaj mi to... Ajde, ajde, ajde. Tu mi je frajer. Ne, pazi, napadaju me sa svih strana. Idem tu ekipa iza. Idem ekipa iza. Znam. Koliko ih je? Dal nam je drugi, vidi ga. Dvojica. Kako mi vidimo. Idu još, pazi. Ujede se. Davno sam ga fode, danče. Još jedan. Kad ću umreći, dječke, ako ne stavate, umreću. Sad će put... Nemoj skidu sam u šed. Pa da nije, da nisi ti gore, nade iza, da nisi iza. Dam da ti, team vajte. Ajde kupim mu. Gotovo ti, daj brzo natak u zonu. Ej, snajper! Tu je snajper. Skinuo sam mu shield. Di? Tu je ravno. Pobjegaj nutra. Gotovo je. Ti drugi. Spočili se. Idemo dole, da se jale. Gdje dole? O, kući, ne vidi, da se maknemo odavde. Ja sam mi se tu skočit. Ajmo ovdje za početak. U plavo kuću nazad možemo. Isu se, Bože, šta je tamo. Isu se, ne možemo tamo. Tu sam mislio. Florian. I preći se popio gore. Bože sa... Drži se kruga. Nemoj skačati. To je jedan mater krov. Cijevo, nema šanse. Zdaho! To sam bacio. Ovo dva leže, pičke jedne.